Sunčica Aleksov živi u trošnoj kući od blata. Krov joj već neko vreme prokišnjava, a nema ni vodu, ni kupatilo. Osnovne stvari koje su potrebne za normalan i dostojanstven život. To je katastrofa. Ovo je geto, ovo je žalosno, ovo nije za smejanje, 21. vek smo, a nemamo kupatilo. Oko 300 meštana Laloša živi u ovakvim uslovima. Neki od njih nemaju čak ni kuću od blata, već moraju da žive u limenim kontejnerima. Ovde su svi siromašni i bolesni i tvrde da zavise isključivo od dobre volje lokalne samouprave. Ti mi daješ preko zimi socijalna pomoć, nešto kupim lekove, nešto kupim drva, nešto kupim za hranu i nekako preživim. A preko leti vikam treba i letnjo vreme, vikam da se tura nešto ustara, se nešto jede. Evo i sad trenutno nemam za hleba, će molim dole predsjednika ko će da mi da 100 dinara, 200 da kupim hleba i tako. Ali to nije sve. Meštani Laloša nam kažu da su na prevaru u zvaničnim statistikama popisani kao Bugari, a ne kao Romi. To je za paket neki da imate crveni krs ili to. Na taj način su oni prevarili i svi smo se ispopisali. Cela mahala ovde 300 ljudi ima, svi su popisani Bugari. A pošto se više ne vode kao Romi, Sunčica i njeni sugrađani iz Laloša isključeni su iz svih državnih programa pomoći za tu manjinu. Pritom im to što su popisani kao Bugari nije donelo ništa. Kad sam čula da smo Bugari, ja sam onda pitala, pa zašto nemamo bugarska dokumentacija, zašto nemamo pasoši naši, zašto deca ne idu da se školuju u Bugarsko dole, da završavaju škola. Sada Sunčica i njene komšije traže, kako kažu, svoja romska prava. Ja, ukoliko znam, deda mi je bio Rom, tatko mi Rom, isto sam ja, ne beđim od nacije. Nas ne priznaju za ništa. Ni za Srbi, ni za Romi, za ništa. On ode u povašar i na mikrofon kaže gde ste indici? Indici ona zove, presed. To mu nije lepo da nas nazove indici. E za to hoćemo mi da znamo naša prava, da se upišemo da smo Romi. U Bosilegradu, udaljenom nekoliko kilometara, život izgleda pristojnije. Iako je radni dan, predsednika opštine Vladimira Zaharijeva zatičemo na izletu sa zaposlenima. Smatra da problema u Lalošu nema i u novonastaloj situaciji vidi novu šansu. Sad na narednom popisu bilo bi dobro da naše komšije u Bosilegradu s kojima živimo svih ovih godina se izjasne kao Romi. Kao što se mi izjašnjamo kao Bugari, a ne svi, nek se oni izjasne, ama bukvalno svi ako žele kao Romi. Zajedno sa njima koji smo dosta živjeli, živjet ćemo i još bolje. Zajedno ćemo projekte da radimo, imat ćemo veće šanse da u Evropi dobijemo projekte ako se izjasne kao Romi. Romi u Srbiji inače služe za razne manipulacije, smatra Osman Balić iz Lige Roma, najveće asocijacije romskih organizacija u Srbiji. Ovo kod popisa ima političku težinu zato što se zapravo falsifikuje stvarno stanje, demografsko stanje u Srbiji. I mi taj problem znamo zadnjih 20 godina. To jeste posljedica različitih manipulacija. Jedna je ovo što se dešava u opštini Bosilegrad, jedna od tipičnih, ali nije usamljen primer, zato što mi znamo za te političke popisne manire u vreme popisa. Dakle, to se radi i u Vojvodini, to se radi i u drugim pograničnim oblastima gde su Romi naseljeni. Balić kaže da se Romi drže u strahu i neizvesnosti da bi se sa njima lakše manipulisalo, najčešće uz odgovor pa šta. Napominje i da su narušavanje prava na slobodno izjašnjavanje i diskriminacija Roma politički manir, ali i krivično delo. Kad bi par njih završilo u zatvoru zbog ovakvih pojava, onda bi se valjda opametili. Ja kažem vam, mi evo više od 10 godina imamo kako smo usvojili zakon o diskriminaciji, a niko nije odgovarao koliko ja znam. A dok se u Srbiji po pitanju romske manjine nešto stvarno ne promeni, Sunčica i njeni sugrađani iz Laloša moraće da nastave da žive u uslovima nedostojnim čoveka.